a rovovi se ponovo kopaju po Savskom nasipu i to da bi se postavila rasveta. To ne bi bio problem da oni nisu iskopani u neposrednoj blizini krune nasipa, što je zabranjeno zakonom. Da li je rasveta mogla drugačije da se postavi ili se ovdje ipak radi o nečemu drugom, reći će nam naš Nikola Pavlović. Pa Nikola, jesu li radovi i ovog jutra u toku? Nisu. Marko, radovi ovog jutra nisu u toku, rovovi su zakopani kao što ćemo uskoro moći da vidimo, a više o samoj situaciji reći će mi moj današnji sagovornik. Recite nam, Branislave, molim vas, dakle, vi ste zatekli ovde otkopane rovove i prišli ste radnicima sa kojim pitanjem? Dobro jutro. Pa to je počelo pre 2 dana. Ja sam juče došao ujutru da proverim šta se dešava i zatekao sam 5-6 radnika javnog preduzeća Javno osvetljenje. Oni su rekli da rade ovde neku instalaciju za 2-3 nove svetiljke koje treba da se stave ovde na ivici šetališta kod okretnice i to je lepo što su oni izašli u susret zahtevima građana da se izgradi ovde dodatno osvetljenje. Međutim, problem je što su to uradili na pogrešan, odnosno nezakonit način, jer su ovde praktično na svega 5-6 metara od nožice nasipa krenuli da kopaju po vodnom zemljištu, što je zakonom zabranjeno. To može da se radi samo uz dozvolu Srbijavode, odnosno uz tehničku dokumentaciju koja treba da pokaže da kopanje neće ugroziti stabilnost nasipa. A po ovoj razdaljini vi smatrate dakle da ovo što sada snimate pokazuje da je to nebezbedna razdaljina? Pa to je u svakom slučaju nebezbedna razdaljina, znači na 50 metara, u pojasu od 50 metara od nožice nasipa ne sme ništa da se radi, jer to spada u vodno zemljište, u priobalno zemljište, tu bez dozvole Srbijavode ne sme niko ništa da kopa, ne sme niko ništa da radi i oni čak, ja mislim da oni nisu ni znali da treba da imaju bilo kakvu saglasnost Srbijavode, jer im se učinilo da je ova lampa ovde koja se nalazi na vodnom zemljištu najzgodnija za priključenje ovih novih lampi, dok su u stvari na 20-30 metara odavde na drugom delu gde je bezbedno mogli da uzmu isto tako priključak, međutim oni su se odlučili za ovo nebezbedno rešenje, odnosno nezakonito, jer nisu imali dozvolu. Mi smo prijavili svim inspekcijama i komunalnoj miliciji i vodnoj inspekciji, međutim vodna inspekcija ponovo, kao što u martu nisu zaustavili radove koji su isto tako bili započeli bez dozvole, tako i sada očigledno nisu zaustavili radove, znači oni ne obavljaju svoj posao i to je veliki problem. Mogućnost da se ovo sredi svakako postoji. Koja je to mogućnost? Dakle, šta biste vi naveli kao rešenje ovog problema? Pa u svakom slučaju oni moraju da pribave saglasnost Srbijavode i da dobiju, da kažem, takozvane vodne uslove gde će se napisati tehničko rešenje koje će reći kako ovo treba da se kopa i kako na kraju treba da se zatrpa i da se ponovo sanira to oštećenje, jer svako kopanje je oštećenje nasipa. I molim vas kratko, samo za kraj, najavili ste i proteste za sutra? U nedelju će biti protestna šetnja u 4 popodne. Udruženje Savski nasip organizuje ponovo veliki protest gde će građani od okretnice u bloku 45 prema Ostrožnici se okupiti i, da kažem, pokazati da se ne mire sa situacijom koja se nalazi na Savskom nasipu, gde saobraćajna policija toleriše nedozvoljeni saobraćaj, isto tako i silno ostalo bezakonje koje se zbog nelegalnih vikendica, septičkih jama i svega ostalog što se dešava na tom delu. Tako je, nažalost, hvala vam najlepše što ste izdvojili vreme za televiziju Nova. Marko, čuli smo najnovije informacije sa Savskog nasipa. Hvala Nikola mnogo tebi i tvom sagovorniku Nova.